Da li si politički orijentisan? Naravno. Koja je to stranka, možemo li znati? Pa sad znaš, brate, da je SDA, meni u krvi SDA. I uvijek će biti SDA. To je jedina stranka istine, stranka spasa. Ja ne znam, volim Bakira, volim SDA, volim sve što je Rahmetli Alija Izetbegović ostavio za sobom, sve volim. Kakva god da nam je država, oni su naši i ja ću uvijek volim. Tako je ovoj mlađoj generaciji, samo da njih vole, da im niko ne nameće. Znači ja im mogu reći, nisam seljak, ja sam dijete Sarajeva, rodio sam se u Sarajevu, bio sam u ratu, ja u Sarajevu. Znači iznad moje glave su prolazili meci, pukle na markalama granata, ja sam bio pored ulazu. Tad je samo bio Alija Izetbegović tu, niko više. Sad dolaze ovi seljaci sa strana i ovo, kandiduju se, razumiješ, ova seljačina, ovaj Konaković. On je ga Bakir napravio, on protiv njega priča. Pa ne možete vi ljudi pričati protiv Bakira. Mene je sramota što ja spominjem tog čovjeka. Ali ovo je omladini. Znači ja da kažem da je to jedini spas za nas, Bošnjake, muslimane, ta stranka SDA. Allah mi jedinog, nikad mi Marko niko nije dao, niti mi od njih treba. Ali ja te ljude volim i poštujem. Pa vidio sam ti rekao da dođeš ovdje zeleno. A kako gledaš onda? Pa mi je sve zeleno.